Šta je ovaj? Ko je ovaj? Ovde se održava narodni zbor. Svi su pozvani da dođu i da daju podršku zahtevu 1548 državljana Srbije koji su u toku 49 dana potpisali zahtev Narodnoj skupštini da sprovede ustavni postupak razrešenja gospodina Borisa Tadića funkciji položaja predsednika Republike. Stajanjem ovde se daje podrška tom zahtevu da Skupština izvrši svoju ustavnu dužnost. Stajanjem ovde se takođe daje podrška i iskazuje zahvalnost Srbima na Kosovu i Metohiji na barikadama koji brane našu svetu zemlju i našu slobodu. Ovde je hladno sada, sve je hladnije i hladnije, ali tamo je još mnogo hladnije. Ovde možete da vidite, da pročitate vapaj sa Kosova i Metohije. Kada je na internetu objavljen taj vapaj, Svesrpsko nacionalno veće Srbina okupio organizovao posetu Srbima na Kosova i Metohiji, zakazanu za 17. septembar sa skupom u Raškoj. Pod pokroviteljstvom vladike Artemija, s tim da od Raške se pođe sa litijom i uđe na Kosovo i Metohiju. U toku svog odlaska za Rašku, policija je vladiku Artemije zaustavila i vratila ga nazad. Blokirali su sve puteve i sve su vraćali nazad. Ja, moj prijatelj iz Subotice, još u petak sa šatorom u kome spavao te noći, stigao u Rašku i prepoznali ga, odveli ga na informativni razgovor u Subotu, stavili u voz i vratili ga za Suboticu. Kad sam ga pitao kako su ga u tom narodu prepoznali, on je rekao, pa ja sam bio obukao srpsku narodnu nošnju i nosio sam srpsku trobojku, pa se svi čudili zašto to radim. I tako su ga prepoznali i vratili. Ja sam zato saznao kad sam s autoputa skrenuo prema Kraljevu kod Kruševca i onda sam odlučio da ne idem na Kraljevu i Rašku, nego sa svoja tri saputnika sam vozio preko Kopaonika i ušli smo lepo sa viš da nas niko nije zaustavio. Obišli smo sve barikade, videli smo kako ljudi tamo mirno stoje i čuvaju tu svetu srpsku zemlju, svoje porodice, svoja imanja, svoja kućišta, ali čuvaju i nas i čuvaju našu slobodu. Po 8 sati su tamo, dan i noć, preko dana žene, noću muškarci uglavnom. I deca su na barikadama. I tako iz dana u dan. A zašto su oni tamo? Šta je njih primoralo da budu tamo? Evo šta ih je primoralo. Vidite, ovo je Ustav Republike Srbije. Ustav Republike Srbije. Njegova preambula glasi: polazeći od državne tradicije srpskog naroda i ravnopravnosti svih građana i etničkih zajednica u Srbiji, polazeći od toga da je pokrajina Kosovo i Metohija sastavni deo teritorije Srbije, da ima položaj suštinske autonomije u okviru suverene države Srbije, da iz takvog položaja pokrajine Kosovo i Metohija slede ustavne obaveze svih državnih organa da zastupaju i štite državne interese Srbije na Kosovu i Metohiji u svim unutrašnjim i spoljnim političkim odnosima, građani Srbije donose odlukom na referendumu Ustav Republike Srbije. Zato što predsednik ove Srbije krši ovu preambulu Ustava Srbije, zato srpski narod je sada na barikadama po sve hladnijem i hladnijem vremenu na Kosovu i Metohiji.